velikom bratu. Mm. Jel, misliš da je taj alkohol bio neki koji te malo gurno jače u tom nekom pravcu? Absolutno. Mm. Potpuno oslobođen inhibicija. Ove, kažem ti, pio sam ja i do tad. Ali... Šta znači to pio sam do tad? To pio sam, provodili smo se ekipa takvih ljudi weekend, oko mene. Vikend cirka. Pa, vi, da, vikend, mm. ali sad kad pomislim, mislim sad kad pogledamo nazad, smo i kao klinci puno pijeli. U srednjoj školi smo mi puno pijeli. Šta to znači? Spio svaki dan? Ne, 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 ne. Mm. Ne, u srednjoj školi ne. Ali... U četvrtom recimo. Ne, ne, nisam nikad Nije bio da. svaki dan A. do nekog momenta života. Mm. Do nakon velikog brata nisam bio svaki mm -hmm. dan. Ali tu već treći, četvrti, srednje izađemo, popijem 15, 20 pića. Mm. Uh, dođem kući... Razvališ okay. se generalno. An, ali ne. Ali se i otrezniš. Ne, ne, to, ne. Do, do, ne, ne padam, ne, ne. Aha. Mnogo smo pili, imao sam mnogo veliki kapacitet. I društvo i ja. Mm. Previše sad kad pogledam. Sto ljudi nešto iz nešto. velikog brata znali to, informacija koju si podelio sam. Da, znali su, da. Svima Zanim. su, nam, svima su nam davali da pijemo. Tako da to je tamo okidač da ti grozno, a opet oslobađajući. Jer ja sam tad stvarno pocepao sve. Tad sam se ogolio i pred roditeljima i pred pred pa su mnogi ljudi nakon toga promenili svoj stav prema meni. Neko okruženje na fakultetu. Ne mogu da im zamerim. Jasno. Ti se daš na izvolite i to je to. Jasne. Sve mi je to sad ok, kažem ti sad sam miran, sad mogu da pričam da, da, o tome. Da, da, da. Jer je davno bilo. Mm. Jel, neki drugi ljudi, sad me zanima alkohol mm -hmm. konkretno i u tvom životu i u životu ljudi oko tebe jer primetili da to može biti opasnost. Mislim, ipak se tamo mesecima, ono, ako ti je stalno dostupna cuga, ako imaš takvu situaciju, da ti ta cuga pomaže u trenutku. Da li neko rekao, jeba, to može da bude ozbiljan problem, ono, možemo da... Pa, mislim, moje najbliže okruženje se je vrlo obrinulo. Mm. Ja sam izašao od onda i da zateko čaleta sedog. Čovjek nije bio sed kad sam ušao Dobro, tri pomesa. Dobro, to pa nije samo bilo zbog alkohola. Ne, ne, a, alkohola, sve, sve da, zajedno. Da, da. Ovaj, Naravno da je problem, ali ti pristaješ na to i tebe niko ne tera da piješ. Mm. Naravno je bilo ljudi koji nisu pili ili popiju dva piva ili mislim. Okay. Mm. Mm. Bilo i nas alkoholičare, to jeste neki vid. Mislim, i to kad ti jednom u deset dana piješ, ali, ali popiješ 30 pića ili 15-20 pića, ti si alkoholičar. Mm. Na yes. da neki način. Mm. E sad naravno, i to sam sad naučio, postoji razlika između zavisnosti i zloupotrebe. I sa alkoholom i sa drogama. Ok. Zato. Jedno je zavisnost, drugo je zloupotreba. Jedno je upotreba, jedna je zloupotreba. Da. A, uh, neki ljudi koji znaju i koji su našli pravo mero sa alkoholom, mislim, ako postoji tako nešto, neko će biti vrlo da reći da je prava mera, da ne uzimaš alkohol, što pa, ne? ne mislim da je tako. Ovaj, ima ljudi koji upotrebljavaju alkohol. Ovaj, da im zaista bude u trenutku bolje, ako to nije svaki dan, ako to nije ovaj, ima ljudi koji nađu meru, koji ne to idu dalje. To je skroz okej. Okay. Mm. To je skroz okay. Pa, mm. u svemu? Da. Naći meru, sad mi sad izmišljamo to plovo dole. To je to. Mm. Naći meru. Alkohol je generalno problem i šire i kroz generacije ispred nas i naši očevi i dedovi i babe. Neke porodice imaju problem sa alkoholom. Ne, alkohol to se onako rekao, neke porodice. Neke porodice. da. porodice ide u porodice. Jer to utiče na celu porodicu, da. A. Kako je išlo to mm. sa, sa cugom posle, posle 2011 12.? Šta se dešavalo? Pa, ja sam pretirano pio od 2011. Pa do pre par godina. Zašto? Zašto sam pretirano pio? Mm, mm. Jesi znao, jesi znao da je pretrano piješ? Da, da, znao sam. Mm. Znao sam, ali eto, prosto je bilo lakše, zabavnije. Da, ima i do milija, i do, do, mislim, okruženja. Ja sam uglavnom okružen muzičarima, glumcima. Mm. Prihvaćeno je kod nas. Nije problem. Mm. Mm. Nije problem da dođeš pijen... Samo da, da zadražiš dozu funkcionalnosti. Tako, tako je, dok mm. okay si funkcionalno mm, Pijen si i pevaš i sviraš, pa okej. Okay. Završimo svirku i idemo pijemo, pa Okay. Mm. još si bolje društvo prosto je prihvaćeno. Mm. Um, nema tu nego da svaku sebi nađe meru. Kad si ti shvatio da ti je ta mera trenutna pretarana i da treba da je smanjiš? Kad mi se dete rodilo. A. Mislim, već sam i pre toga imao svest mm -hmm. o tome, ali mislim da sam tad počeo da razmišljam, pa čeki, ne mogu ja sebi da priuštim da dođem kući razbijen možeš, ali ne suviše često, ne... Neće, neće da. izaći na dobro, ne mm. mogu. Mm. Uh, koliko si puta, mislim koliko često si dolazio ono, strešten od alkohola? Ne? No, ne znam, mislim tad se već to proredilo. Mm. Ali nije ni do toga što dođem pijan pa, nije do toga što dođem pijan pa, mm. do pa, pa legem da spavam. Mm. Ja nisam agresivan pijanac, mm. Mm. ja nisam, ja sam veseljak. Davno sam prestao da vozim pijan, platim mm. taksi, platim save drivera, mm. nije to problem. Mm. Nego u moment ma murluka, a da ja sutra imam neke lepe obaveze ili... Mm. ili... Propuštanje prilika. Da, mm. što bi ja Jest. danas bio mamura, da mogu da radim nešto konstruktivno, se igram s detetom, što ne bi... Mm. To. Mm. <laughs> Više do mamurluka nego do pijanstva. I sve je zdravlju. Mm. Mislim, imao sam sreću što sam ja mnogo piva pio, a ne žestine, da sam mm. toliko mm. žestine pio... Mm. Mislim, umesto jednog piva išla jedna rakija ili viski, Jasne. ne bi bilo dobro oko, sam bez neke posljedice, zdrav, prav, sve je ok. Mm. mm. Trenutno ne pijem, trenutno sam u tom neko. Ali to nije ono da nećeš više nikad, ne, nije, nije sad, u tom, da, da. Sad sam zacrtao neki... Ima se već nekoliko takvih ovaj, da, da. perioda kad se odlučio, ok, sad je period kada... Ovaj... Sad je period da, da sečemo, da, da. jer, mm. eto, hoću malo da se očistim, malo da budem... Najprej zaradi energije. In ja to glam onako, periodi. Seješ požanjuš, seješ požanjuš.